Vidovdanski sabor dijaspore, koji se u srpskoj prestonici održava posle jedne decenije, okupio je više od 250 predstavnika udruženja i organizacija srpske dijaspore širom sveta, kao i predstavnika Srba iz zemalja regiona. Radost zbog dolaska u Maticu bila je očigledna, a želje i ciljevi zajednički. Radujem se da je zaista posle toliko godina da mogu da vidim i mnogo ljudi sa kojima svih ovih decenija sarađujem u dijaspori i u Matici. A posebno me raduje što su i državni organi i ministarstva organizovale ovaj vrlo potreban skup i smatram da je ovo početak nove faze odnosa Matice i dijaspore. Danas smo ovde presrećni što ćemo konačno svi Srbi koji se nalaze u dijaspori svetskoj da se skupimo i nadamo se da odlučimo koji su naši primarni ciljevi i interesi. Ovo je trenutak koji može da nas povrati i daje nam nadu da ćemo u budućnosti moći da prezentujemo sebe i potencijal te dijaspore, naročito kada se radi o povratku naših iseljenika u Srbiju. Država kroz različite programe podrške nastoji da olakša onima koji odluče da se vrate u domovinu, a kojih je u prethodne 3 godine sve više. Sa jedne strane, ono što smo radili je da obezbedimo mehanizme kojima olakšavamo i ubrzavamo proces povratka naših ljudi iz dijaspore i na sve načine komunikaciju sa vama, dok smo sa druge strane u poslednjih 10-ak godina zaista uradili mnogo i radimo mnogo i dajemo sve od sebe, trudimo se svakodnevno kako bi Srbija bila bolje i lepše mesto za život. Podrška u cilju očuvanja nacionalnog i kulturnog identiteta glavni je cilj resornog ministarstva. Ova važna inicijativa koju organizuje Ministarstvo bez portfelja zaduženo za koordinaciju aktivnosti i mere u odnosima Srbije sa dijasporom ima za cilj da oblikuje budućnost naših odnosa i postavi temelje za dugoročnu saradnju. U narednom periodu fokus će biti na daljem povezivanju kao i ekonomskom razvoju dijaspore uz želju da se makar deo njih vrati u svoju domovinu. Događaju su prisustvovali i potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i predsednik Narodne skupštine Vladimir Orlić. Mi još uvek nismo do kraja napravili sva svoja skladišta, nismo do kraja proširili Banatski dvor, a Mađari imaju skladišni kapacitet ukupno 7 milijardi. Pa nije ovde cilj da samo mađarski MVM trguje u Srbiji, nego je cilj da se i Srbija gas pojavi kao trgovac u regionu, a to ne možete ako niste registrovani u Evropskoj uniji. Prema tome uskoro će biti osnovano i preduzeće Srbija gasa u Budimpešti. Ništa nije, nema nikakvog uloga imovine, nikakvog ulaganja posebnih prava. Jednostavno tržište mora da se otvori. Dakle, ne vidim čemu polemika. To je jednostavno partnerstvo o zajedničkom nastupu na tržištu.